Pa zbog toga odgađam koridu koja je trebala biti 24.10. Almir Karasalihović, jel tako? Šta se sprema iduće nedelji? Nešto Benito kažu sprema, da li neko druženje ima nagovještaj? Ali 100% druženje je ko Škrbić Radomira Rađe. Idemo kod Rađe da se vidimo, družimo, zabavimo, bit će dobri. Evo arenu nam dolazi i drugi sudionik ove borbe. Jelenko, SADS Patkovića. Dogovorena je još jedna borba u Grace, idemo kod Ace. Novo Travničani moji, Zahirovići, braća Zahirović, jel tako, sa svojim FAP-om. Imaju ovaj put težak ispit. Kobrica, Očanije Peneve i Ante Galića. Kobra je bio u Majetića, jel tako momci? Ali eto, neka je sretno mojim Novotravničanima. Vidimo se u Gracima, kod Ace. 31.10. One portale koje nisam spomenuo, neka napišu na papirić, neka donesu, objavit ćemo ih. Nije problem, niste ništa dužni. Bitno je da ste sa nama, podnesete dobre izvještaje. Lijepe da je ovo dobro druženje, dobra korida, dobra zabava. E, prvi udar, prvi sudar je dobar i možemo li pozdraviti jednim dobrim aplauzom publiku ovu borbu, publiko. Rekao sam ja, meni aplauz ne treba, ali vlasnici bikova rača, oni to vole. Kada im se aplaudira bikovima, dobro, borba napada, napada! Još nije kraj, Nadi Omerdić, ali ne sve vas je puno u areni. Ma nemojte, bez veze, puno. 2, 4, 6, 8, 10 vas u areni. Pa nema potrebe osim jedan, rekli ste tako, dogovorili ste se. Svi ste se dogovorili. Lijepo ste poslušali se. Poštujte ono što ste rekli, svoju riječ. Svi ste se složili kad ste se dogovarali da neće niko biti u areni po jedan. Jel tako, Armine Merđa? Molim, poštujte to. Sad hošim toči, ja. Opet, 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 opet! Gotovo! Jelenko, Jelene! Odese Patkovića! Čestitam, Eso! Almiru više sreće drugi put! Svi naši koridaši, ljubitelji ovoga sporta i ostali koji nisu, želimo im sretno ozdravljenje, nećemo i...